Poštovani gledalci Arene Sport, dobrodošli u novu epizodu naše emisije Teme do Arene. Nakon što smo ugostili najboljeg srpskog arbitra Srđana Jovanovića u prošloj epizodi, a verujem da ste gledali i uživali, sada smo odlučili da svratimo do stadiona Crvene zvezde. Tamo nas čeka naš današnji sagovornik. On je mladi defanzivac crveno-belih koji sve češće dobija šansu od trenera Dejana Stankovića i u potpunosti koristi minutažu koju dobija utakmicama ne samo u Linglong Superligi Srbije, već i na međunarodnoj sceni. Ne možemo da kažemo da je već postao nezamenjiv član defanzivne linije, ali svakako je neko od čijih igara zavise u mnogome i rezultati Crvene zvezde. Dobro izdanje imao je i na prošlom večitom derbiju, bio je to njegov treći večiti derbi već u karijeri. Pogađate, reč je o Strahinji Erakoviću, momku koji je prvi put na pripremama Crvene zvezde bio još 2018. godine, sada se ustalio u prvom timu i imaće mnogo toga zanimljivog, verujem da nam kaže. Upravo je završio trening, pa mi žurimo do stadiona Rajko Mitić, da nas ne čeka predugo. Dobar dan, Strahinja. Dobar dan. Poštovanje, kako si? Evo, dobro, vi? Evo, ja, odlično. Nadam se da si ti po ovom vremenu i da ti prije. Jeste ovako, kad je lepše vreme, sigurno si lepše raspoložen. Da, dobro, danas nije bilo treninga na otvorenom za tebe. Pa imali smo oporavak posle jučerašnje utakmice, radili malo teretani koji svaki put i normalno, standardno sve. Da, je li ima nekih posledica sa jučerašnje utakmice? Pa nema, ono, sem što je bila veštačka trava, nisam dugo igrao, nisam ono mladinac od grafičara, nisam igrao na veštačkoj travi. Ostalo ono, malo su teške noge, ali ništa sam toga. Jesi bio sad možda nekoj masaži? Pa bio sam, da, malo masaža, oporavak i to je to. Zvezda dobro gura posle pobede u derbiju, razlika je smanjena. Kako su tvoje očekivanja? Pa dobro, sigurno je kad se posle derbija pobedi, sigurno raspoloženje u klubu, kod nas igrača je sigurno dosta bolje i nadam se ćemo nastaviti tako do kraja sezone i kao što svi kažu da pobedimo od svih ovih pokoja ostalo 12 finala i to je to. Jel može da se priča o ciljevima u Crvenoj zvezdi, a da to nisu trofeji? Pa iskreno ne može. Iskreno, normalno je i podrazumeva se od kad si u Crvenoj zvezdi da ti je prioritet da budeš prvak države, da uzmeš duplu krunu. Pričat ćemo o tvom dolasku u Crvenu zvezdu i u kolima, ali ti si već dugo ovde i taj pritisak si osjećao svakako i u omladinskoj kategoriji. Ali verujem da se razlikuje. Pa jeste, evo ja sam u februaru 2010. godine došao na ovaj stadion i nisam se, što se kaže, mrdao odatle. Ali sigurno može da se kaže da je dosta veći pritisak i sve dosta teže u prvom timu nego u omladinskim selekcijama, ali naravno isto je tako u omladinskim selekcijama Crvene zvezde teže nego u nekom drugom klubu, što je normalno. Upravo to, navikao si na pritisak, koliko ti pomažu stari igrači, ne samo iz tvoje defanzivne linije, već generalno? Pa sigurno, ono, ja sam još mlad, tu sam da učim i sigurno mi dosta pomažu svaki od starih igrača. Jel i savetima ili samo ono što vidiš pa pokušavaš da primeniš? Pa i jednim i drugim, može se reći, više savetima, ali upijam ja i ono na treningu što vidim od svojih saigrača, kolega, to pokušam da ja uradim na terenu. Možemo do automobila, čeka nas sve spremno, pa nastavljamo priču. Može. Strahinja, kao što smo rekli, nastavljamo priču o automobilu. Hajde da se vratimo na tvoj početak. Rođen si u Beogradu 2001. i živiš u Batajnici, je li tako? Tako je. Otkud ljubav prema fudbalu, kad si počeo da treneraš i je li neko možda iz familije uticao? Pa iskreno nije, ono, dok sam bio mali, uvek sam sa bratom i njegovim starijim drugarima, pošto je brat stariji od mene 6 godina, uvek sam kao klinac na ulici igrao fudbal sa njima i tako sam počeo da volim fudbal i nije me ono, niko u porodici mi nije neki sad bio profesionalni futbaler, tako da sam sam od sebe odlučio da upišem futbal i počeo sam u školi futbala u Batajnici i sa nepunih 6 godina sam krenuo da treniram i od tad je nastala ta ljubav prema futbalu. Je li tad bila mini maxi liga ili kako se zvala? Jeste. Svake nedelje smo imali utakmice mini maxi ligi i širom Beogradu, po raznim balonima. Da, mogu se pohvaliti da sam skoro svaki put osvojio sve što sam igrao u malom futbolu. Sa svojom ekipom iz Batajnice? Da, da, iz Batajnice, da. Kako se zvala škola futbolu? Lola. Je li još uvijek postoji? Sada ne, sada ne. Mislio sam da je malo reklamiramo,
Ali sam ja iskreno i doveo dosta saigrača iz Zvezde tamo, pa smo zato i bili dosta, dosta bolji. A gdje su te videli uopšte ljudi iz Zvezde? Pa igrali smo jednom prilikom, mislim da je bila čak mini maxi liga, igrali smo protiv Zvezde sa školom fudbala, odakle sam iz Batajnice i odigrao sam taj meč, bio baš dobro i pobedili smo, bili 1-0 i tad me Toma Milićević video i pozvao me u Zvezdu 2010. i od tad sam ovde. Prvi susret sa velikim terenom, sa velikim futbolom, kasnije je došao. Da, u Crvenoj Zvezdi. Tada kad si bio u školi futbola, tada nisi možda ni mogao da razmišljaš o tome na kojoj ćeš poziciji da igraš, ali je li postojala mogućnost da budeš u napadu? Nije kod mene, iskreno. Ne. Ja sam od malena, u malom futbolu sam igrali smo nas dva pozadi, ja. Igrao sam to pozadi i retko kad sam išao napred, tako da sam mogao da pretpostavim šta ću biti. Nisi neko ko ono žudi za golovima? Pa iskreno nisam, ono, drago mi je, najdraže ti je, normalno kad ti postigneš gol, ali nemam taj ono, sad neku da kažem želju preveliku da ja baš postignem gol, bitno je samo da moja ekipa postiže golove. Možeš li da se setiš nekog gola iz mlađe kategorije, u seniorskoj ekipi Crvene Zvezde još uvijek ih nema? Nemam, dao sam jedan protiv Hoffenheima, to mi je poništen offside-om i isto i protiv TSC Marakani. Da, znači imam dva gola u pokušaju. Dolazi lopta do Bena, ubacuje se Gajić. Čeka Gajić, podignuta zastavica. Jeste, lopta završila u golu, ali je pre toga pomoćni sudija podigao zastavicu. Mislim da je to situacija kada je Dragović dao loptu Benu. To je taj moment. Pustio je pomoćni sudija da se razvije napad i nakon toga je podigao zastavicu. A u mlađim selekcijama, pa dobro, postigao sam golove. Sad ne bi znao da kažem koji bi možda izdvojio. Nije da ih je bilo mnogo, nije bilo baš mnogo, ali znao sam da postignem gol. Od sva tri koje si postigao, ne možeš. to, baš to. A dobro, kako je bilo kad si došao u Zvezdu? Jel su te roditelji dovozili na trening? Kako je to bilo da se uklopi sa školom? Pa na početku sam, iskreno, ja sam kao baš mali, možda sa 12-13 godina, sam već krenuo sam da idem iz Batajnice na treninge sa gradskim prevozom. A posle vremenom, meni su otac i majka bili radili u Australiji i ja imam njihov pasoš, ja sam njihov državljanin isto, oni su bili radili u Australiji i onda kada su se oni vratili, onda su krenuli povremeno, ponekad kad su stizali, dao mama, više mama u principu me vozila na treninge, ali može se reći da sam većinu vremena išao sam na treninge iz Batajnice. Bio si kapiten od svih generacije, je li tako? Da. Je li to neki dodatni pritisak? Dotakli smo se toga malo. Pa ja sam od malih nogu sam ja već u Crvenoj Zvezdi. Mislim da se ja vremenom već i navikao. Mislim da ja sad ne znam, ako dođe trenutak, kad budem trebao da idem iz kluba, ne znam kako ću nositi drugi dres, jer ja već 12-13, može se reći da nikad nisam nosio drugi dres sem Zvezdin. Tako da, ono, naravno, velika čast, privilegija biti kapiten i u svim omladinskim kategorijama, da ne pričamo o prvom timu, o čemu sam maštao od kad sam prvi put šutno loptu. Jel si imao uspeha u večitim derbijima u mlađim kategorijama? U mlađim kategorijama sam odigrao dosta derbija i mogu da se pohvalim da imam mnogo veći procenat pobjeda nego poraza. Mislim da sam samo dva puta izgubio od Partizana, a odigrao sam ih sigurno 20-ak. Jel si podizao pehare kao kapitan? Jesam, da. Osvojili smo bili omladinsku ligu i onda dobili smo pehar tek sljedeće sezone, onda sam digao ja taj pehar za omladinsku ligu. Mi što smo osvojili 99-2000 generacije kad smo na Teleoptiku dobili onaj meč, tek smo godinu dana kasnije dobili taj pehar i onda sam ga ja podigao. Ovog trenutka Crvena Zvezda je šampion omladinske lige Srbije! Kakva utakmica na sportskom centru Teleoptik posle 0-3! Neverovatan preokret usledio u nastavku sa 4 gola naši momci. Uspeli su da naprave potpuni preokret i savladaju mečitog rivala.
još jednom ću reći, tim koji na terenu večitog rivala, jednog od najvećih konkurenata za titulu, posle 0-3 uspije da dođe do 4-3, zaslužuje da bude šampion. Malo ko je očekivao, verujem i od navijača Crvene zvezde, da do ovakvog scenarija može doći na kraju utakmice. Međutim, uspeli su to izabranici Milana Lešnjaka sasvim zasluženo da urade sa 4 gola u protivničkoj mreži, da zabeleže pobedu, osvoje titulu i omoguće sebi učešće u kvalifikacijama za Ligu šampiona naredne godine. Kada si priključen prvom timu, ako se dobro sećam, ti si početkom 2018. 2018, da, tad sam imao 16 godina, na 16 godina sam imao, tad sam prvi put očinom pripreme. Se sećaš tog trenutka kada su to... Kako ti je neko rekao, da, ko ti je rekao ne, da se spremiš i kreneš na put? Pa bila je ona priča, sećam se, zvali su me iz kluba i rekli da postoji mogućnost da ću da idem na pripreme. Ja sam bio naravno jako uzbuđen i prošlo je možda mjesec dana od kada me zvao sekretar Negić da sam pozvan i ono, osjećaj je bio neobjašnjiv. Kako u školi trpe tvoje izostanke ili su trpeli dok si? Pa išao sam, 3 godine sam išao redovno u turističku školu na Novom Beogradu i onda sam posljednju godinu morao da pređem vanredno kad sam bio u prvom timu jer nisam mogao da stižem, ali sve dok sam mogao da idem redovno, išao sam redovno, ali sam dosta izostajao, da. Pripreme te prve na Kipru, pa onda Antalija, je li tako bilo? Mislim da da. Uh-huh. Igrao si u Omladinskoj ligi šampiona, ona generacija sa Zvezdom, došao u 2 meča. Tad sam bio polomio prvi put metatarzalnu kost, pauzirao sam prve 4 utakmice, igrao sam u Napolju i igrao sam protiv Paris Saint-Germain na lopti. Da, tako da nisam odigrao sve mečeve zbog povrede. Kad si već pomenuo povredu, imao si istu povredu posle u Nišu, je li to da, apsolutno ili na drugu? Prvo sam levu nogu povredio u Bazelu, a desnu nogu sam u Nišu, ali isto mesto, ista povreda, sve isto. I isto dug oporavak? Isto, sve. Sve operacija, obe? Da, obe stopala sam operisao, da. Da bi stekao minute u Crvenoj zvezdi, otišao si na kaljenje, što je potpuno normalno. Naravno. Ja sam bio prvi za to da odem na kaljenje u Gračcu, jer sam znao da je to pravi put i ni u jednom trenutku se nisam pokajao zbog toga i mislim da mi je to pravi izbor bio što sam prešao u Grafičar godinu dana. Kako tamo? Ko ti je bio trener? Kako si tamo? Milija Žižić mi je bio trener i odlično smo sarađivali i mislim da je ta ekipa bila jako, jako dobra, kao što smo pokazali na kraju što smo završili prvi na tabeli. On je sada u Metalcu? Da. On ranije, koliko ja znam, vodio i Rad, omladinsku ekipu. Jest, kad smo bili prvaci, da. Što znači da je dobar u Radu odličan, sa mladim. Odličan, ili je odličan trener i čovjek. Ko te trenirao u Crvenoj zvezdi u mlađim kategoriji? Imao sam dosta trenera. Trenirao me prvo Toma Milićević, pa me trenirao Aleksandar Jović, Nebojša Stamenković, Dejan Musović, Mirko Bunjevčević, Nikola Puvača, Bratislav Živković i dobro, Lešnjak. Mnogo je godina, pa sanite mi mnogo. Da, dosta sam trenera promenio baš. Do seniorske ekipe Crvene zvezde i taj debi je bio protiv Novog Pazara? Jeste na Marakani, ja dobro pamtim. Ono što je nedostajalo jeste publika. Da, prve, baš sam bio maler što se kaže, prve godine, moja prva sezona u prvom timu Crvene zvezde, zbog korone bila bez publike. Ali evo, sad sam ove sezone osjetio pravu čar toga i mogu reći da sam pretprošlu utakmicu u večitom derbiju sam osjetio baš onu najbolju moguću atmosferu i to je ono zbog što će ti ostati urezano za ceo život. Ali možda to pogledaš sa druge strane pa kažeš sebi, nije bilo pritiska sa tribina, lakše mi je da se snađemo u toj situaciji, pa, ili futboleri nagledaju? Pa jeste, ali mislim iskreno da pritisak kao pritisak ne dolazi sa tribina, to dolazi kroz medije, kroz neke druge stvari. Ja znači, mislim mi smo da, krivi, novine. Pa ne vi, nego kažem da su tribine i naši navijači, da to ne predstavlja pritisak, nego neki dodatni motiv. I mislim da to ne može nikako da ti bude teže da igraš pod takvim uslovima. U Evropi si igrao već ranije, ne? Ove sezone prvi put igrao si, pomenuo si Hoffenheim. Hoffenheim, da. Tamo igrao si u oba meča. Da. Tamo sam počeo, igrao sam 90 minuta, a ovdje sam ušao na Marakani nekih 15 minuta, čini mi se. Sada, kada si odigrao derbi, pomenuli smo i to je treći derbi za tebe. Sećaš li se prvog? Sećam se. Voleo bih da zaboravim tih prvi 5 minuta, ali šta da se radi, na tome se uči. Pa dobro, jesi
uspeo da naučiš, ili misliš da si naučio? Pa jesam, mislim da sam i taj derbi nakon greške odigrao skroz korektno, s obzirom da mi je bio prvi derbi, da sam bio debitan, što se kaže, i da sam pogrešio u ranoj fazi meča, bio je čini mi se 4-5 minut i ostao sam pribran i bio skoncentrisan narednih 85 minuta, što mogu sebe da pohvalim po tom segmentu. Da, taj derbi je bio 1-1, jest, kao i drugi. Da. A onda je stigla ova pobeda. Pobeda, da. Da, igrao sam dva puta nerešeno s Partizanom, evo sad smo ih pobedili. Je li tebi više odgovara kada Crvena zvezda igra sa trojicom fudbalera pozadi, pa da budeš deo te trojke? Ili ti više prija kada ste četvorica? Pa šta znam, možda može se reći po evropskim utakmicama da mi je možda čak i više odgovaralo da igramo sa tri pozadi, ali mislim, ne mogu, sve jedno mi u principu, volim da igram i sa tri i sa četiri pozadi, sve jedno mi. Kroz karijeru si igrao i na pozicijama beka, ne samo? To sam igrao samo od kad sam u prvom timu, u omladinskim selekcijama nisam nikad igrao beka, ali u prvom timu sam odigrao priličan broj utakmica na bekovskoj poziciji. Odradim što je do mene i potrudim se da odradim što je bolje moguće. Igrao si sa Degenekom. Da. Dragović je došao kasnije, sada si sa njim. Koliko ti njihovo iskustvo, oni jesu iskusni, znači? Pa kako ne, sigurno to su odlični igrači, odlični ljudi pre svega i sigurno da su mi dosta pomogli i da mi pomažu iz dana u dan sve više i više. Jel zbijaju šale na tvoj račun? Pa drago onako, kako kad raša ponekad, ali može se reći u principu da su to ne zle namere. Naravno. Aj mi reci, ko su tvoji najbolji prijatelji iz Crvene zvezde, jel se družiš sa momcima iz svoje generacije? Pa sa Veljom i Njegošem sam bio najbolji. Sad dok su bili tu, oni su sad, Njegoš je otišao, Velja je sad povređen pa nije trenutno sa nama. Ovako i sa Gordom, naravno, zaboravio sam Gordo, kažem, sa Gordom se u principu, ono, zašto smo najbliži godinama i Gordo znam ceo život i on je moj drugar i van fudbala i s njim se može reći, može se reći da se najviše družim i čujem sa Gordom. A sa kim si cimer? Sa Gordom. Bio sam sa Veljom, sad sam sa Gordom. I šta radite u slobodno vreme u sobi? Jel se igra Sony? Se čitaju pa knjige? Pa ne igra se Sony u principu. Šta radimo? Gledamo serije, odmaramo, nema puno ni vremena toliko jer imamo trening, onda imamo uvijek neku obavezu, da ručak, doručak večera i onda u principu gledamo serije, malo pričamo i ubijemo vreme. Crvena zvezda ove sezone na međunarodnoj sceni jako dobri rezultati. Prvo mesto u grupnoj fazi i ti si tu dao značajan doprinos. Jel smatraš da si malo i unapredio svoju igru sigurno? Postoje neke stvari kojima nisi 100% zadovoljan. Pa sigurno da sam dosta bolji ove sezone nego što sam bio prošle, što je i normalno. Ono mi je bila prva sezona u prvom timu Zvezde. A što se tiče naše sezone u Evropi, pa mislim da to samo kažu ljudi, 30 godina nismo dostigli ovo što smo sad dostigli. Mislim da nema šta tu da se priča dalje. Negde sam čitao da je jedan od tvojih omiljenih klubova, ako ne i omiljeni Arsenal. Jest. Ja bih volao da zaigraš jednog dana. Pa, ja se nadam, mislim, nije na meni da pričam, ali bih volao da jednog dana Arsenal mi je od malena bio omiljeni klub. I vidjet ćemo šta će se izdešavati. Tvoj ugovor sa Crvenom zvezdom, do kada važi? Produžio sam ga skoro, važi do 2025. godine. Teško je pričati o tome da li ćeš ostati do 2025. Pa ne znam, nije na meni da pričam. Ja sam tu da radim, da treniram, da igram što bolje mogu, a šta će biti, vidjet ćemo. Nosio si kapitensku traku i u seniorskoj ekipi, i to protiv jedne ekipe sa kojim si imao susret. Rani, ajde, ispričaj sve ti da ne. Pa jeste, da, to 2016. godine kad smo, mi smo tad bili, moja generacija 2001. godište je bila na redu da skuplja lopte. Mi smo te, tu utakmicu čuvenu skupljali lopte. Nažalost smo izgubili taj meč, ali ostaće mi u lepom sećanju jer sam bio ispred Severa tad, tamo sam stao i skupljao sam tamo lopte ispred Severa i ko bi rekao da ću nakon 5 godina igrati baš protiv te ekipe za prvi tim i nositi kapitensku traku. Samo nismo pomenuli koja je ekipa. Ludogorec, da. Ti si pre tog duela sa Ludogorecom u Razgradu, kada si bio kapitan od početka,
bio kapitan u Novom Pazaru kada je Kata izašao. To je prvi put bilo. Jeste. Tad mi mister dao tu čast i... Nisi znao da će ti? Ne, nisam znao. Kako provodiš slobodno vreme van toga? Negde sam video da imaš ljubimca. Imam, da, kuću ljubimca. Engleskog budloga, zove se Tokio i ono... To kad imaš kućnog ljubimca, to ti postane kao član porodice i to je nemoguće, ono, ne znam šta bi radio bez nje i može se reći da mi je život dosta lepši od kad imam kućnog ljubimca. Jel pomažu brati? Naravno, svi su odlepili za njom, i mama i tata. Mama je prva bila, nikako ne može pas u kuću, to ostavlja dlake, pa ovo, pa ono, a evo sad sinoć uđem, a mama spava sa Tokio u krevetu. Jer imaš vremena za drugare iz detinjstva, iz komšiluka? Imam, kako ne, ja imam dosta, imam pet drugara iz mesta dok sam ja iz Batajnice, s kojima se družim bukvalno od, išao sam sa dvojicom u osnovnu školu, sa ovima sam komšija, ono, družimo se već skoro 15 godina i uvek pronađem vremena za njih da se vidimo. Jel si možda trenirao još neki sport ili samo pratiš možda van fudbala? Pa nisam trenirao nijedan sport, sem fudbala, ali sam kao mali igrao sa drugarima na ulici dosta tenis i ono, može se reći da sam bio baš dobar u tome. Da mi jednom prilikom tata mi je rekao, sine, bolje da uzmemo reket u ruke da batališ ti ovaj fudbal, ali ispostavilo se možda da nije bio u pravu, da je bolje što sam nastavio da igram fudbal, ali da, tenis sam jako voleo kao mali i pratim ga. Igraš možda sada nekada? Ne, retko. Igrao sam ga davno možda, pre par godina, nisam ga dugo igrao, ali pratim ono Novaka Đokovića, volim da pogledam tenis dosta. Zašto broj 25? Pa 25 sam, imao sam par brojeva da biram tad kada sam došao u prvi tim i izabrao sam 25, ne znam, nekako mi najlepše. Najlepši mi u tom trenutku bio, nisam sad mogao nešto da biram preterano, ali zadovoljan sam sa brojem 25. Ali imaš neki omiljeni broj, da su svi brojevi slobodni, koji bi uzeo? Pa 6, najverovatni. 6 mi je ono od malena bio omiljeni broj. I broj na dresu? Da. Koji si nosio? Pa dobro, bit će valjda i to. U omladinskoj školi sam u većini slučajeva nosio 6. Ti si sada u mladoj reprezentaciji. Da. Novog selektora. Ste dobili? Da, to sam video juče, da. Da, Goran Plavi Stevanović. Negde je razvojni put potpuno normalno da se jednog dana nadaš i pozivu u senjorsku reprezentaciju. Pa sigurno, ne, kao što sam krenuo da igram futbal i maštao da zaigram za prvi tim Zvezde, tako i sad maštam da jednog dana upišem nastup za selekciju i potrudit ću se sve što je u moje moći da se taj san i ostvari. Koje si snove ostvario? Ajmo redu. Pa osvojio sam, debitovao sam za prvi tim Crne Zvezde, osvojio sam duplu krunu, igrao sam u Ligi Evrope, što sam kao mali onda, kad sam gledao protiv Bordeauxa, to mi je bila najbolnija utakmica u životu, za malo da odemo tad u Ligu Evrope. Onda bio sam kapiten u Ligi Evrope, čini mi se među najmlađim u... Čini mi se da... Posle Rajković. Da, Rajković, pa ja, ono, mislim da sam u principu... Igrao sam derbi pred punom Marakanom, pobedili smo taj derbi. Još ostaje eto, što se kaže, da opet, ako je moguće, osvojim duplu krunu i mislim da sam onda sve uradio. Boga mi za svojih 20 godina i ovo je jako, jako dobro. Jeste. Strahinja, ili ima nešto što hoćeš da kažeš, a ja te nisam pitao? Pa ne znam sad šta ima, iskreno mislim da... Da pozovemo navijače, da prate zvezdu. Naravno. To svakako da nam pomognu da osvojimo dve za redom duple krune i kad su oni u što većem broju, ja se ne brinem da ćemo mi izgledati još bolje na terenu. Vraćamo se tamo dakle smo krenuli. Želim ti svu sreću u daljoj karijeri. Nadam se da će biti još mnogo razgovora sa tobom na neke različite, uvek lepe, prijatne sportske teme. Hvala ti što si odvojio vreme. Hvala i vama. Čuli ste šta je imao da kaže najmlađi gost u emisiji Teme do Arene, od kad se ona emituje na kanalima Arene Sport. Strahinja Eraković je rođen 2001. godine, prvi je dakle naš gost koji je rođen posle 2000. Pred njim je, verujem, bogata i uspešna karijera. Nadam se da vam je bilo zanimljivo slušati priču iz njegovog ugla o tome kako je došao do dresa Crvene Zvezde i o njegovim planovima za budućnost. Hvala vam što ste i danas bili naravno uz našu emisiju i ostanite i dalje uz Arenu Sporta.